Bila je jednom jedna ljupka devojka koja je živela sa svojim 3 ružnim i zavidnim polusestrama. Ona je morala cijelu kuću sama da sprema i da ih služi dan i noć. Iako je bila nagrađivana samo psovkama, ona je ostala verna. Spavala je u kuhinji, pored vatre i nosila je samo staru i pocepanu odeću. Jednoga dana stigao je glas da se sve devojke u zemlji pozivaju na veliki svečani bal koji će biti održan u kraljevom dvoru. Tada će princ izabrati jednu devojku i proglasiti je svojom ženom. Sestre su bile ushićene i spremale su nove haljine. Satima su stajale pred ogledalom, ulepšavajući se i najzad bile su spremne za polazak. Pepeljugo! Viknule su pred odlazak. Mi idemo na bal, a ti požuri da završiš sav posao, prije nego što pođeš na spavanje. I Pepeljuga bi rado pošla na bal, ali nije imala šta da obuče, a njene 3 zle polusestre nisu htjele ništa da joj poklone. Tako je ona, sva uplakana u suzama, nastavila da posluje po kući. Rado bih i ja pošla na bal. Ići ćeš, dete moje. Ja sam Vila, tvoja kuma, reče ona i zamahnu svojom čarobnom palicom. Odjednom se Pepeljuga našla odevena u predivno ruho. U kosi joj je blistalo drago kamenje, a na nogama staklene cipelice. Zanemela je od iznenađenja. Nikada do tada nije bila toliko srećna. Onda njena kuma donese tikvu i pretvori je u veličanstvenu kočiju. Jedan mali miš postao je kočijaš, a 5 veverica pretvorilo se u 6 predivnih belih konja. Pođi sada, ali nemoj zaboraviti da se moraš vratiti kući pre ponoći, jer tada prestaje čarolija. Prelepa Pepeljuga uživala je na balu. Princ nije hteo ni sa jednom drugom da igra, nego samo sa njom, a nisu je čak ni zle sestre prepoznale. Ponoć je međutim prebrzo došla i Pepeljuga je istrčala iz balske dvorane. Još dok je trčala niz stepenice, njena divna odeća počela da se pretvara u stare rite. Princ je trčao za njom. Nemoj bežati, lepotice, gde si? Vikao je, ali je našao samo jednu malu staklenu cipelicu. Od te noći princ više nije imao mira. Želeo je po svaku cijenu da pronađe najlepšu devojku svoga života. Naredio je da sve devojke u zemlji probaju staklenu cipelicu u nadi da će tako pronaći njenu vlasnicu. Išao je mladi princ, putovao, jahao na svome konju od grada do grada, od jednog dela kraljevstva do drugog. Međutim, nije pronašao svoju lepoticu sa bala. Stigli su i do ružnih sestara. Ali, kao što se moglo očekivati, njihove su noge bile prevelike, te nijednoj od njih cipelica nije odgovarala. Niko se toga dana nije setio da pita za Pepeljugu. Ali princ narednoga dana dojuri u Pepeljuginu kuću i pronađe je skrivenu na tavanu. Njena zla maćeha i 3 pohlepne sestre skrivale su je tamo od princa. Cipelica joj je savršeno pristajala. I princ, presrećan što je najzad pronašao svoju lepoticu, odmah je zaprosio. Oduševljena Pepeljuga pristade i krenu sa njim na dvor. Pepeljuga i princ od toga su dana živeli srećno do kraja života.